Rezanjem slavskog kolača i prigodnim programom koji su pripremili učenici i nastavnici škole u osnovnoj školi Sveti Sava u Sušici, tradicionalno je obeležena školska slava. Pored sveštenika, direktora škole i nastavnog osoblja, priredbi su prisustvovali brojni meštani Sušice i Novog Badovca. Ovogodišnji kolačar Dejan Jeftić iz Sušice predao je kolač kolačaru za narednu godinu Miroslavu Jeftiću, takođe iz ovog mesta. Sam pomislio da škola nosi ime našeg Svetog Savu, je izuzetno velika čast za ovako naše malo mesto. Izuzetno nam je drago što su tu i viđeni ljudi danas zajedno sa nama. Ujedno velika je sreća, da kažem, i radost kada vidite punu školu đaka, punu školu učenika koji su jako dobri bili danas i puni su potencijala. Obeležava se uz tradicionalno, naravno, kolač, sveću, vino i pšenicu, uz tu molitvu koju tražimo od Gospoda i molimo Savu da moli Gospoda za nas. Tako da i sada je bilo fantastično malo i, da kažem, tih pomešanih emocija gde je bilo i smeha i neke situacije gde se sećamo na prethodni period šta se sve izdešavalo, tako da jako lep, jako lep osjećaj. Ovogodišnji program za obeležavanje Dana Svetog Save bio je nešto drugačiji nego prethodnih godina zbog opšte poznatih događaja, a pesme i recitacije koje su pripremili učenici nikoga nisu ostavile ravnodušnim.